Kod Vukovog spomenika u Beogradu zagrevanje, prvi padovi, a oni koji vole i razumeju se u ovaj ekstremni sport kažu i trikovi vredni gledanja. Takmičarima je najveći problem gde će vežbati. Oni iz Sremske Mitrovice posebno se spremaju u skate parku koji je izgrađen ove godine. Starim ljudima smeta buka i samo kad nam kažu odemo na neko drugo mesto, prećutimo. Ali, eto, kažem, baš smo dugo pokušavali da nam naprave skate park i uspeli smo i sad ne smetamo nikom. Svaki trik ima svoju određenu težinu, jednostavno vreme je potrebno da se nešto nauči. Oko 2 nedelje do 3 nedelje vežbaju se trikovi. Jeste adrenalinski, samo morate, ako dolazite do pada, morate znati da padnete. Jer ako ne znate da padnete, može veoma lako doći do povrede. Posebna atrakcija bili su takmičari iz Austrije i Nemačke, članovi svetski poznatog Ignition Skate Shop tima koji su ovo takmičenje uvrstili u svoju istočnu turneju. Ja sam prvi put u Beogradu. Ima toliko ljudi koji voze rolere za razliku od nekih drugih gradova. Vrlo je lepo, dopada mi se konkurencija i vreme je dobro. Čudno je, jer skejterska scena je ovde velika. Nisam to očekivao. Dosta je cool ljudi, svi su opušteni, opuste se, voze rolere i dobro se provode. Na Gelenderu ovi urbani sportisti oprobali su se ispod Brankovog mosta i na Miljakovcu. U planu je da se slično takmičenje održi u oktobru i krajem godine. Osim u Beogradu, Dan mladih obeležen je u Novom Sadu, Loznici i Novom Pazaru.